Jedna od najboljih srpskih plivačica, državna reprezentativka, trostruka takmičarka na olimpijadi, naša sugrađanka Minja Najdanovski, sada na moje veliko zadovoljstvo i moja gošća danas u Vikendici. Minja, hvala ti što si opet prvi put u ovoj emisiji, veoma mi je drago što si došla. Hvala i vama na pozivu i meni još draže pošto je ovo moj grad, tako da ja najviše volim i u njemu da eksponiram sebe i svoj sport na najbolji mogući način. E baš kada smo kod toga, s obzirom da si prvi put ovde, imamo dosta toga da pričamo. Da. Je li tako? Eto, već 20 godina tvoje profesionalne karijere, možda je malo i teško pitanje, ali koja ti je medalja do sada najdraža i da li znaš uopšte tačan broj koliko ih sve ukupno imaš do sada? Pa, kao što smo malo prije pričali, moja najdraža generalna medalja je prva medalja. Kad sam imala 10 godina, ona je bila srebrna u Kruševcu. Tako da ona mi je, s obzirom da je prva, uvijek je svima najdraža. Posebna medalja je mediteranske igre kad sam osvojila zlato u Peskari u Italiji. To mi je ono, s obzirom da to je nešto što mi ne može se porediti, ono sviranje himne i generalno to je baš bio jedan emotivan moment u mojoj karijeri. Tako da to su dve moje omiljene medalje. Koliko ih imam, iskreno znam da su mi mama i tata pre nekoliko meseci. Sigurno oni vode računa o tome, ali čuvaju ih. Oni su kačili na jednom delu od početka stepenica ka gore kad se trenjamo ove medalje. Bilo ih je preko više od 1500 medalja. Nismo računali u to i pehare i razne tanjire, zahvalnice i svega toga što ima. Tako da mislim da ću uspjeti da stignem do 2000. Ja se iskreno nadam dok ne završim karijeru, ali ako ne, opet je to. Da li postoji neka, eto rekla si ta prva ti je posebno draga, jer je prva, ali tako uglavnom svim sportistima. Da li postoji međutim neka koju uvek nosiš sa sobom, gde god da si? Eto i dugo si trenirala i u Italiji, svuda si po svetu, jel bilo? Ne, ovo ne postoji. Ja sam čak možda posljednjih 2-3 puta kad sam ovde baš nastupala u Srbiji, od mojih prijatelja i prijateljica deci davala medalje, s obzirom da su oni presrećni, da se to meni posebno ta medalja u tom momentu možda ne znači mnogo, jer i zaista imam, da ne kažem, pretek. Tako da ne nosim ništa sa sobom, jer ostavim sve kod kuće. Ali imaš neku omajliju, nešto što nosiš za sreću? Nemam. Bukvalno nemam ništa, ne nosim, nikad nisam o tome razmišljala. Jednostavno, jedino što radim i moj ritual je uvijek bio da pre moje trke, tačno roditelji i moj tim koji rade sa mnom od trenera znaju da će otpivati dobro, to je kad se fokusiram i bukvalno spustim glavu i ne gledam ništa, tad znaju da je to moment kad će otpivati kako treba na bilo kom takmičenju. Kada vide da stojim na startu i gledam gde god, tad znaju da jednostavno u tom momentu nisam prisutna i da to neće. Da li to znači da je to i u vašem sportu kao u ostalom, međutim u svim stvarima koja ćemo da odredimo dobro, najbitnija ta koncentracija? Da. Pa mislim, s obzirom da ja primam taj sprint i da je tu svaka stotinka, svaki moment, svaki trenutak veoma bitan, mislim da mi žene pogotovo moramo da budemo 100% skoncentrisane, prvo mirne, psihički, mentalno, da nam je potpuno glava mirna, da nemamo nikakve probleme sa strane ili eventualno ako ih imamo, da ih ostavimo, potisnemo i da to ne postoje u tih 24-5 sekundi koliko traje jedna moja trka ili 54-53 sekunde. Tako da, jer meni se dešavalo lično da ne mogu nekada potisnem sve svoje probleme i sve svoje neke misli i da moja trka bude na najgori mogući način otplivana, a ja sam skoro najbolje spremna. E, to mi se dešavalo na nekim velikim takmičenjima, na nekim možda manjim, ne toliko, nije bilo toliko vidno, ali na većim da, tako da... A s obzirom koliko imaš medalja, dosta puta ti se i nije dešavalo. Da, tačno. Skoro 2000 puta. Pa jeste, ali iskreno ja sam u nekim momentima, eto kad sam i bila u finalu na, 2-3 puta sam bila u finalu na Evropskom prvenstvu gde sam bila četvrta, peta, osma, to su neki momenti kad ja skočim u vodu, ja više nemam tremu, ni o čemu ne razmišljam, ali onaj moment kad treba da se završi trka, u stvari taj pobeđuje koji je mentalno spreman da svu svoju bol potisne i shvati da će svakog boli posljednjih 10 metara, ali da jednostavno fokusiran je na svoju trku, ne gleda sa strane i ne razmišlja o bolu. E, meni se nekad
dosta slučajno dešavalo da sam razmišljala o bolu i kako to boli i tad sam gubila trke. S obzirom da kod mene se gubi zaista u stotinkama, tako da sam ja dosta stvari gubila. Da li uopšte imaš vremena za tih nekoliko sekundi koliko si u vodi sebi da možda govoriš neke motivacijne poruke, da je to mogu, ja ću 100% ispravati, pobedit ću i slično. Ne mišljam o tom da razmišljam. Ne, uopšte. Mislim, u momentu je najbitnije da ne skočiš ranije, da eventualno ne pukne kupaći s obzirom da je ta današnja nova tehnologija kupaćih otišla. Jel ti se desio totalno nekad takav? Nije meni, ali se dešavalo dosta i momaka i devojaka da ono kad stanu, kad se pripreme, kad stanu na poziciju da treba da skoče, da se jednostavno od pozadi samo raste pa kupaći. I sad u tom momentu 90% ljudi kome se to desilo ne mogu da se pohvale ni rezultatom, mislim to je već momentalno barijera u glavi i samo o tome razmišljaju. Tako da hvala Bogu da kucam u neko drvo, nije mi se to ništa desilo, ali prije trke kažem samo mi je taj fokus da ne skočim ranije, da ništa ne pukne i da ja kad skočim u vodu više taj treme nema. Znači to je jednostavno taj moment dok on vama kaže na svoje mesta, to je ono da premrete u treme i verujem da to svakom. Jel i danas imaš tremu kada treba da skočiš u vodu? Da, ne, možda na našim takmičenjima ovde u Srbiji kad nastupamo na ta državna prvenstva gde moramo, ali van Srbije da. Bez obzira da li je neki manji internacionalni miting, neki svetski kup, evropsko prvenstvo, bilo šta, kvalifikacije. Mislim da kad imamo tremu, znači da želimo da uspemo, znači da smo fokusirani. Da je dobra ta pozitivna trema. Tačno. Ako nemamo tremu, to je ono nije nam ni bitno. Mislim, došla sam i ne zanima me šta će biti, tako da mislim da treme treba da postoji. Pomenula sam, a znam koliko je to važno, naravno za svaku sportistu, učestvovala si 3 puta na olimpijadi. Koliko to tebi značilo? Nisi uspela da ostvariš neki značajan rezultat, ali verujem da ti je značilo mnogo u karijeri i kao iskustvo, ako ništa drugo. Pa jeste, moja ta prva olimpijada je bila sa 16 godina i iskreno da vam kažem, ja nisam imala predstavu šta je to. Jer tada vreme sa 16 godina, ja nisam mnogo sad starija, ali tadašnje vreme sa 16 i sadašnje vreme sa 16 su to potpuno dve različite stvari. I tada ja nisam uopšte predstavu šta znači olimpijske igre i kad sam se kvalifikovala, sve do momenta dok nisam ušla u selo i videla tada generacije košarkaške, odbojkaške koje su igrali Bodiroga, braća Grbić i to sve je nekako iz Zrenjanina naše domaće. I dok nisam shvatila da sam videla tada prvi put u životu Yao Minga i dok mi nisu objasnili da je čovjek, ono najviši čovjek, ja sam bila fascinirana tako nekim stvarima da tu postoji menza i da je to sve... Kao Alisa u zemlji čuda si sve. Ja sam bila tako neko dete koje je došlo i koje sam sve te ljude koje smo dočekivali na balkonima i sve to, ja sam tada u momentu upoznavala sve i bila da mi se jave za dobro jutro ili da ono, pitaju mi kako sam plivala, za mene to sam bio šok. I ja sam tu olimpijadu stvari preživjela kao da uopšte nizem ni bila, nego da sam bila eto da se upoznam s tim ljudima i to je meni bilo prelepo iskustvo. Nažalost, 2008. ja sam se baš jako razbolela tamo u jednom gradu gde smo bili u Tianjinu na privikavanju zbog vremenske temperature i uopšte generalno kako je vlaga tamo bila. Ja sam se nažalost razbolila i nisam nastupala, nisam smjela ni da se vratim, ni da napustim Peking, nego sam sedela sa svima dok nismo krenuli sa doktorima nazad. London mi je bio malo taličan, ja sam tada već počela da imam jako velike povrede sa ramenom i koji dan danas kuburim se time. Nažalost, ja sam u poslednji čas se kvalifikovala i nije se to dobro odrazilo na rezultat. Odrazilo se 2 meseca pre toga da sam bila u finalu na Evropskom prvenstvu i da mi je bilo super podstrek za olimpijadu. Međutim, jednostavno nije se sve složilo i nije sve bilo. Meni te 3 olimpijade stvarno su mnogo značile generalno i za moj život, generalno za moj sport, upoznavanje mnogih ljudi, što kroz plivanje, što kroz neki drugi sport. To je meni kroz plivanje i kroz sport dalo jednu veliku mogućnost, a to je da upoznam dosta ljudi što u sportu, što u nekom drugom smeru. I to je meni jedno ogromno bogatstvo. Da ste me pitali pre možda jedno 10 godina kad sam imala 18, ja bih vam rekla da mi je sve žao što nisam bila na 18, što nisam ovako, što nisam onako, ali sad to ne bi uopšte menjala. Jer sam imala ono prelepo detinjstvo i kroz te olimpijade nekako odrasteš. Upravo, baš kada smo i kod tvog detinjstva, eto, pomenula sam malo
pre skoro 20 godina si u profesionalnim takmičarskim vodama. Da li ti je nekad žao, možda što si ipak više nego ostala deca, morala da se odričeš nekih stvari da bi bila profesionalni sportista? Pa onako, mislim sad ne toliko. Pre, kažem, bilo bi mi sigurno zato što sam propuštala mnogo stvari, ali sad kad vidim šta mi je sve to pružilo i šta mi je omogućilo i kako me je napravilo taj sport, nije mi žao. Nije mi žao pošto sam prvenstveno stekla neke prijatelje za ceo život, iskustva, obišla ceo svet, više puta neke destinacije i prosto sam bogata za više, za te ljude koje imam da obiđem gde god hoću da idem isključivo u Evropi, uvijek imaš nekog tamo. Imaš kod koga da sratiš. Tačno. Tako da nimo se osjećaš kao kod kuće. Tako da s te strane stvarno ne bih to menjala baš uopšte. Sad kada smo kod Evrope, dugo se trenirala u Italiji. Da. Zašto je ona baš bila tvoj izbor? Sasvim slučajno. Ja sam posle Pekinga rešila da završim svoju nekako karijeru sa Branislavom Kostićem, mojim trenerom koji, neto, nažalost, više nije sa nama. I došla sam na tu ideju da vidim sa tim trenerom koji je Italijan, gde sam dobila poziv da treniram sa njima, da probam da vidim kako će to sve da ide, jer ja sam ceo svoj život trenirala sa njim. Da ne kažem, on je meni napravio i napravio tu cijelu moju bazu i cijelu moju priču i stvorio mene kao plivačicu sa dve olimpijade. Ja sam počela sa njima da radim i radila sam do prošle godine, potom sam se vratila malo više u Srbiju, opet kažem, zbog povrede i svih tih nekih stvari. Meni se Italija mnogo svidela, ja sam se tamo baš mnogo pronašla i super mi je bio tim ljudi koji je tamo bio, je devojka koja je njima osvajala dva puta olimpijsku medalju, koja je moje godište, momak još jedan koji takođe osvajač evropskih i svetskih i olimpijskih medalja. Čim smo stvarno tim ljudi koji su bili super vredni, radni, pozitivni i nekako je taj duh koji ne postoji trenutno u Srbiji, ne postoji u tom nekom srpskom timu, postoji tamo. I ja sam se tamo pronašla, mi je to bilo fenomenalna stvar, ja mnogo volim kad je sve pozitivno na treningu i treneri su mi bili, oboje su mi bili Italijani, tako da sam kroz njih, u početku nisam znala uopšte italijanski, ali vremenom smo krenuli da pričamo i ja sam protekle godine naučila da pričam italijanski skroz, tako da to je neka dobra stvar. Još jedno, dodatno bogatstvo. Da. Karijeru si počela u našem Proleteru, a to pre godinu dana takođe vratila si se u naš klub. Sada kada pogledaš, bila si svuda, ali tako, i takmičila se svuda i trenirala. Na koji način mi pristupamo plivanju kao sportu u odnosu na Evropu, eto makar? Pa i da li ja tu sam, može da se poredi? Ja ću to probati onako lepo da performulišem. Ja sam do 2009. bila u Proleteru i zaista nikad nisam ni planirala ovo što da odim iz Proletera, jer nekako ja sam tu sve počela i ja sam tu želela i želim i dan danas da tu završim jednog dana svoju karijeru. To je bez obzira moj grad, moj klub i nekako se me veže za to. Nažalost, 5 godina nisam nastupala za Proletar, nastupala sam u Novom Sadu. Potom sam se vratila prošle godine i zaista sam bila presrećna kad smo došli na tu ideju da ponovo sarađujemo zajedno. Ono što je meni žao, ja prosto volim to plivanje, treniram ga i naravno da ga volim, meni je žao što to nije propraćeno onako kako treba. Bez obzira da su manji mitinzi ili nisu manji mitinzi, mislim da je plivanje jako lep sport. Da li misliš da to uvek svi negde ističemo po sportskim klubovima, da je nedostatak novčanih sredstava osnovni problem? Da li je zaista to problem ili možda možemo unaprediti i popularizovati, eto i konkretno plivanje, na neki drugi način? Pa, u svemu postoji da fali financija i s time se slažem. Neki klubovi ne dobijaju dovoljno sredstava da bi mogli da dovedu neke dobre plivače, pa da bi to bilo još marketinški bolje praćeno. Ali opet mislim da sa druge strane, iako su tu samo naši plivači, iako dođu neki inostrani plivači kao što su došli na ovaj miting u Zrenjaninu koji se održava ovaj vikend, mislim da kad se uradi jedan dobar marketing,
apsolutno je moguće da se dođe, s obzirom da se ne plaćaju karte, sve za džabe, sat i 15 minuta, pola sat, sat i po vremena traje taj finalni pregled gde stvarno su lepe trke, stvarno su kvalitetne trke i mislim da svako može da izdvoji vikend i da dođe na Zrenjanski bazen da pogleda i da bude propraćeno onako kako, mislim, ipak smo mi grad apsolutno sporta i ja sam za to stojim jer ono, mnogo je sportista izašlo iz ovog grada i svi smo ponosni na taj grad i moje mišljenje je da generalno može da se uredi bez financija, ali s druge strane financije moraju da budu tu i da proprate sve, ali opet kažem jednostavno malo treba da bude ono na nivou. Mislim da je i ovo dobra reklama što se ti vratila proletari što si danas ovde u emisiji. Ne, ali ja se nadam stvarno, pošto kažem meni je žao što to nije na taj način kako u Evropi, eto ja mogu da komentarišem za Italiju, pošto sam tamo dugi niz godina bila i da tamo i manji mitinzi prosto su ne samo medijski propraćeni, nego se dovode deca iz školica da gledaju, dovode se razne grupe ljudi koje dolaze, prosto na svaki mogući način se popularizuje plivanje i to njih drži. U Italiji je to jedan od glavnih sportova, bez obzira što postoji fudbal koji je za njih neprikosnoven, opet sve drugi sportovi se prate i svi drugi sportovi su veoma bitni. Tako da ja bih to voljela da jednom to bude ne samo u ovom gradu, nego generalno u Srbiji, ali mislim da smo na dobrom putu da to uradimo. Zato što ima nas mladi koji se ono angažujemo oko toga i koji želimo da to podignemo na onako dobar nivo. Jednog dana kada završiš svoju profesionalnu plivačku takmičarsku karijeru, gde sebe vidiš? Da li će to biti trenerske vode kao negde što obično možemo čuti kao nastavak priče? U mom slučaju ne. Ja ne planiram da se bavim trenerskim poslom uopšte. Mene to nikad nije privlačilo. Ja sam uvek tu i bila sam raspoložena i ja to držala sam neke male, kao mi to nazovemo, razgovore sa decom u Beogradu raznih klubova koje su eto želi da im ja podelim neko moje iskustvo i tako dalje. Ja sam za to uvek raspoložena i uvek ću to raditi. Ali nekom da držim treninge i da od nekog deteta napravim nekog vrhunskog sportistu, nisam jednostavno nikad bila zainteresovana za to i ne bih se upuštala u tako nešto. Tako da taj deo mene ne zanima. Gde sebe vidiš onda? Ja sebe dalje trenutno vidim u sportu. Bilo šta i da se završim, mislim da će to biti sport. Sport kao sport, ne sport kao samo plivanje. Tako da još uvijek trenutno puno ne razmišljam o tome, jer sam još uvijek u profesionalnim vodama. Tako da, ali kad se bude to približavalo kraju, biće to borba s obzirom da to nije ni malo lako. Da se ne vidiš možda u politici, jer eto, pre nekoliko meseci politički si se angažovala. Gde si negde našla motiv za to? Meni je grad zaista mnogo pomogao. Meni je grad bio tu celu moju karijeru, protekle dve godine pogotovo. I ja sam njima beskreno zahvalna što su podržali bez obzira na celu moju situaciju, što sam povređena i što se desilo da je to ove godine, nažalost, nisam nastupala na olimpijskim igrama zbog više okolnosti. I to je način na koji sam ja žela njima da ukažem, eto, poverenje moje što sam ja u njih verovala, koliko su i oni apsolutno u mene verovali. Tako da to je meni zaista bilo to je nešto što pamtim i što ostaje za ceo život. Zato kažem ono, ovo je moj grad i ja sam njemu baš poprilično zahvalna za sve što je uradio za mene. To je lepo. Minja, ne mogu da te ne pitam, eto, poslednjih meseci bila si i tema između ostalog i žute štampe, ali tako, s obzirom da si kumovala jednom svetski poznatom paru i venčanju, odnosno našoj Ani Ivanović. Negde svi su se tu iznenadili, iako smo znali da jeste prijateljice, da se družite. Pa ne, mislim, iskreno mi nikad nismo ni pričali o nekom našem životu, uopšte šta se desilo, kroz sport smo se i upoznali, kroz sport je počelo naše prijateljstvo u Pekingu. To je išlo nekim spontanim putem i mislim da ta prava prijateljstva ne moraju biti eksponirana u javnosti, ne moraju da svi znaju, znamo mi, znaju porodice, znaju naši prijatelji i nama je to bilo sasvim dovoljno. Za nas to ništa nije bilo iznenađujuće, tako da to smo... Kao za nas, ja. Za nas roditelje i prijatelje. Tako da
Njima je samo to bilo iznenađujuće zato što oni sve misle da sve što se pokazuje na nekim današnjim mrežama i tako dalje, da je sve to da sve to mora tako da bude. Međutim, ono što je u stvari iza tih slika i sve to je u stvari realnost. Realan život. Da, tako da znam da je to sve bio nekako za neke druge ljude, da ne kažem šok ili nešto, ali to je neko prijateljstvo koje je preraslo i koje je došlo, neko pravo prijateljstvo koje traje godinama i to je, u principu svako mi je lep čin kada neko vas pozove da kumujete. Tako da, za mene su sasvim normalni ljudi isti kao i mi svi, tako da... Moje sljedeće pitanje je samo se negde nameće sljedeće, a to je da neće možda Ana uskoro tebi uzvratiti kumstvo u tom smislu. Ne znam. za sada sam u potpunosti srećena na svim generalno mojim poljima, još uvek samo u sportu, tako da ako se nekad nešto desi, vidit ćemo, ali to je ono kao o tom potom. Saznaćete, tako. Hvala ti Minja puno što si bila gošća ove emisije i volila bi da se vidimo malo češće. A mi sada idemo do gradskog bazena gde je naša ekipa bila pre par dana i zabeležila samo otvaranje ovog velikog mitinga koje je Minja malo čas i pomenula, a na kom ti međutim nisi se takmičila prvo zbog malo prepomenute povrede. Da.